Zdravo Jovana, hvala ti puno što si se odazvala našem pozivu da zajedno najavimo predstojeće finale play-off Arkus lige i borbu za treće mesto u konkurenciji rukometašica. Pre svega, zamolila bih te da se na kratko osvrnemo na polufinalne mečeve gde si ti bila, mogu slobodno da kažem, osoba koja je i odlučila to polufinale kada je u pitanju tvoja ekipa. Železničar je prošao Jagodinu u polufinalu tako što jeste dobile obe utakmice, najpre u gostima, zatim i kod kuće. Međutim, ta utakmica kod kuće bila je posebno uzbudljiva jer ste došli do sedmeraca i tu se odlučilo pitanje pobednika. Ti si tada odbranila dva sedmerca. Kako si to uspela? Šta je na kraju se sve izdešavalo u toj jako uzbudljivoj završnici? Kako ti sada gledaš na sve to? Pa dobro, ajde prvo da kažem hvala na lepim rečima. Pa znate kako, ceo tim, mislim da niko u stvari nije verovao toliko da ćemo proći Jagodinu, da kažem, koja je bila šampion toliko godina, sem nas same koje smo stegle zube i pored tih nedostataka, eto, Aleksandre Bakše i Jovane Abramović koje su se povredile, da smo stisle i da smo bile kao jedan, kao znači celinka jedna koja je to odlučila to i da smo imali jako puno emocije i vere u sebe da kažem da pobedimo tako velik klub. Što se tiče tih penala, pa ne znam, ajde da kažem tu je golman mala šansa eto da odbrani te penale, ali eto mislim da je ta neka emocija preovladala i da eto sve se poklopilo na našoj strani, da smo jednostavno ključ svega je bilo što smo jedna u drugu verovale i eto uspeli smo da ostvarimo pobedu, da se plasiramo u finalu. U finalu vas čeka ekipa Bekamenta, koja je prvi deo sezone završila kao lider i pritom ove sezone ostvarila je veliki uspeh igranjem polufinala Evrokupa. U razgovoru sa gospodinom Šimičićem, koji je vaš trener, on je rekao da smatra da Bekament ima apsolutnu ulogu favorita pred ovo finale. Kakvo je tvoje razmišljanje? Pa dobro, znate kako, eto, složit ću se sa trenerom da Bekamet je jedna stvarno iskusna ekipa. Što kažete, imali su uspehe što se tiče Evrope, da kažem, ali mislim da nećemo se mi tu predati ništa, mislim da, kako se zove, da imamo velikih šansi sa njima da igramo, poznajemo se dobro. Sad sezone su oni nas dobili, mi njih dobili, tako da mislim da nas očekuje jedna uzbudljiva utakmica u Aranđelovcu. Tako je, prvi susret igra se u Aranđelovcu, kasnije drugi u Inđiji i eventualno treći ponovo vraća tu finalnu seriju u Aranđelovac. Zamolila bih te takođe, pošto predstojećeg vikenda počinje i borba za treće mesto u kojoj će poraženi polufinalisti, a to su Jagodina i Medicinar, koji su ove sezone se već sastajali i igrali jedan jako važan meč, igrali su u finale Kupa. Šta misliš, ko u tom duelu ima ulogu favorita i šta očekuješ, kakav će biti ishod borbe za treće mesto? Pa dobro, ja ću evo najiskrenije reći da dajem prednost Jagodini, eto koji ipak je bila i šampion i sve. Medicinar ima mladu ekipu, sad ne znam da li će igrati Jana Radović koja im dosta znači, Jana Tomković. Tako da eto, mislim da će tu i tu biti isto uzbudljiva utakmica, ali prednost bi dala ekipi Jagodine. Dobro. Jovana, hvala ti puno što si se javila i izdvojila vreme za ovaj razgovor. Želim ti puno sreće u predstojećim finalnim utakmicama i naravno nadam se da ćemo gledati uzbudljivu rukometnu predstavu i u finalu. Hvala puno.